dođe smo do šestog festivala za redom, posvećenog našem Miroljubu Prvoloviću Mazi, našem dugovišnjem članu. I nadam se da ćemo i ovog puta uspešno održati još jedan festival Legat i još dečiji festival kakav je jedinstven u zemlji. Učestvuje veliki broj društava iz čitave Srbije. Ja ću nabrojati za sada ko je definitivni spisak. Znači, to su društva iz Osipaonice, iz Novog Sada, Aranđelovca, Niša, Trnovča, Ražnja, Paraćina, Mladenovca, Kragujevca. Ima jedno slovačko društvo, slovačko-srpsko društvo iz Dobanovca, što je nešto sasvim novo za naše, ne kažem ovde, podneblje, jer oni do sada nisu učestvovali uopšte u Palanci. I naravno domaćini Kuda Brašević, dva ansambla iz Smederevske Palanke. Verujem da će biti jako lepo. Sam ovaj odaziv govori o tome da je Maza u stvari dosta popularan festival i da je retkost u delatnosti festivala za decu uopšte u Srbiji. A Palanka, smatram, treba da bude ponosna zato što jedan takav ima. I ne samo bilo kakav, već i Legat, jedinstven po nečemu. Ono što je informacija za sada nezvanična, a to je da će biti preko 420 dece u Palanci u periodu od 16 sati do 21 sat. Sam protokol manifestacije regulisan je tako da se deca preslače u prostorima Palanačke gimnazije, u učionicama, i ovom prilikom se zahvaljujem upravi Palanačke gimnazije. Zatim, posle toga, odnosno od 18 sati, očekujemo defile centralnom ulicom u Palanci. Imamo jako veliku podršku i od strane SUP-a i od strane hitne pomoći, tako da smatram da je manifestacija skladno dečijim pravima i deci obezbeđena maksimalno. To je u stvari i njihov dan i nadamo se da će i sam koncert, koji je kasnije planiran za 19 sati, trajeće, znači, najviše 100 minuta, biti još jedan dobar pokazatelj da imamo dobre predstavnike i, da kažem, dobru budućnost u svetu folklora. A ovo su zasigurno iz Srbije najmlađi članovi, najmlađi folkloraši, kako mi to volimo da kažemo. I eto, pozivam sve, da kažem, naše sugrađane, a i šire, da dođu da posete ovu manifestaciju koja će, evo, ponavljam, održati 7. jula u ponedeljak u sali Gradskog pozorišta u 19 časova. Cena ulaznice je 150 dinara i ulaznice se mogu nabaviti i rezervisati ovde u prostorijama Braševića, znači do samog festivala u periodu 18 do 20 časova i na dan festivala, sat vremena pre koncerta, dakle od 18 do 19 časova na samoj bilateralnici Gradskog pozorišta. Pa izvolite, budite vi deo Maze, dođite, podržite decu, jer za početak bavljanje ovakvim poslom i zavisimo, to je stvarno, zavise od nas, od našeg aplauza. Završili pravo ispred sebe i okreni se pravo. Tako je to. Ajmo lepo linije. Evo.